Ohrabruje podatak o povećanju broja mališana koji pohađaju predškolsku ustanovu Dečija radost u Babušnici poslednjih godina. Moram da napomenem da je posle 40 godina otvorena jaslena grupa od prošle godine u ustanovi i do pre dve godine je bilo 5 grupa u vrtiću, sada već ima 8 grupa u našem vrtiću. U poslednje dve godine radi se rekonstrukcija zgrade ove jedine predškolske ustanove na teritoriji ove opštine. U to je do sada uloženo oko pola miliona evra. Urađena je energetska efikasnost objekta, zamena krova. U okviru tog projekta smo dobili mini autobus za prevoz dece, u pitanju projekat Norveška za vas. Nakon toga je Ministarstvo pravde odobrilo sredstva opštine Babušnica i uz naše učešće kompletno je urađeno dvorište u objektu i izrađeno je jedno potpuno novo dečije igralište i zamena ograde. Sve to uz pomoć donatora i učešća lokalne samouprave. Taj model za realizovanje radova primenjen je i u završnoj fazi rekonstrukcije, koja je u toku, projektom koji lokalna samouprava realizuje uz podršku programa EUPRO+. Radi se kompletno uređenje, zamena poda, plafona, krečenje i kompletno nova oprema u dečijem vrtiću. Taj vrtić će preći na ekološko grejanje na pelet, tako da i to nešto što je doprinelo odobrenju ovog projekta. Uz to, vodilo se računa i o ranjivim grupima i kroz ovaj projekat je predviđena izgradnja senzorne sobe koja će posebno doprineti razvoj dece sa invaliditetom koje takođe pohađaju ovu predškolsku ustanovu. Kostićeva dodaje da imaju odličnu saradnju sa opštinom Babušnica, sa kojom je do sada realizovano 15 projekata u različitim oblastima, ukupne vrednosti oko 680.000 evra.